Pa ova sezona 2022. Dosta je loša, ali sve u svemu bolje će biti za kukuruz nego što smo se nadali. Sijemo isključivo dekalb hibride, oko 70 hektara. Imamo do sad najjači prinos, što se pokosilo ti ranije sorte, ima 3800 kila na bazi 14 vlage. Kosili su pored velikog kanala Bačkog, tu su imali 6 tona, a ima ti kasniji hibridi FAO 580, 600, te ne može da kosi, još je zeleno, plipovi su još gore, tu se nada da će preći 6 tona. Za ovu godinu ja mislim da je to jako dobro. Zdrav je kukuruz, što ni jedan nije takav ove godine. Ovo su zdrava zrna, formirana. Manji je prinos, ne kažem, ali je zrno kao zrno jako zdravo, kvalitetno. Sjajno. I sve u svemu kažem, nećemo menjati sigurno, ranije smo sijali sve i svašta, ali sad samo isključio dekalcije.